Psihološkinja Nevena Lovrinčević predstavit će u narednih nekoliko minuta knjigu Ilustrovani ključ za dečije krize, da je francuske autorke. I ova knjiga objavljena je u ediciji Dobar roditelj i na slikovit i duhovit način opisuje brojne metode koje se mogu primeniti u radu sa svom decom, a naročito su pogodne za hipersenzibilnu decu. Dobro jutro i dobrodošli na ovaj dan. Dobro jutro, hvala. Hajde nam vidjeti, dakle, autorka sa čak 7 priručnika za roditelje. Mi ćemo ovog jutra pričati o, upravo o ovom kojem ja držim priručnika za u ruci dečije krize. E sad, vi ste pristalice toga, vi zastupate i promovišete tu pozitivnu disciplinu. E, možete nam objasniti šta znači to pozitivno? Što to tačno znači? To znači da roditelji su više usmereni na dečije ponašanja i na to da potkrepljuju ponašanja koja su željena, a gledaju da obeshrabre ona ponašanja koja su neželjena. Ono što je posebno interesantno i vezano i za sam pristup u ovoj knjizi, to je da pristup nekim kriznim situacijama bude takav da se te situacije ne doživljavaju previše dramatično, nego da roditelji pokušaju da nađu način kako da pristupe svom detetu, ne poredeći ga sa drugom decom, ne doživljavajući te situacije kao nešto što je katastrofa. Evo, možemo da, dakle, ovdje je vrlo onako jedan slikovit način predstavljeno. Sada, koje su to situacije konkretno da koje mogu da se primene u radu sa decom? Pa ovako, situacije koje se u knjizi opisuju su situacije kada se dete ponaša na izrazito negativističan način. Ovo je tipična situacija da, kada dete neću bacanje po podu u raznim situacijama kada se roditelji osjećaju veoma loše. Čak mislim da bi moglo pre da se kaže da su ovo situacije ne toliko krize u kojima se dete nalazi, već više krize u kojima se roditelji nalaze. Dakle, kada se suočimo sa nekim situacijama za koje smo mislili da se dešavaju samo drugim roditeljima, roditelji se mogu osjetiti veoma obeshrabreno, ne znaju šta da rade, ili njihove reakcije mogu biti neadekvatne u smislu da su impulsivne, nestrpljive. Ova knjiga na veoma jedan interesantan način pruža praktična rešenja za brojne te situacije i ono što se meni posebno dopada je što su saveti veoma kratki i konkretni. Jer kada se vi kao roditelj nađete u nekoj krizi, vi nemate sada kapacite da mnogo sad sagledavate i čitate. Vama je potrebno da vam neko kaže odmah otprilike šta je mogući razlog tog ponašanja da biste vi tu situaciju shvatili onako kako treba. I onda vam nudi par alternativa koje možete probati, što je isto važno zato što nisu sva deca ista. Znate, ne postoji neki recept za svu decu, tako da... I šta, koji su to saveti? Dakle, evo, i pristup ispipavanjem, pažljivo slušajte, traganje za rešenje. Tako je. Upravo to da kada se nađemo kao roditelji u takvim situacijama, da ne budemo, da kažem, preplavljeni nekim osjećajem nemoći ili time da se nešto strašno dešava. To je ono što vrlo često roditelji reaguju tim nekim osjećanjem da sada se nešto posebno dramatično dešava. Neki put kada roditeljima objasnite da su određena ponašanja deca uzrasno očekivana, na primjer, upravo to što ste vi sad naveli na početku, to bacanje po podu, u toku druge godine života, sasvim uzrasno očekivano ponašanje. Već samo kako onda trebamo konkretno u toj situaciji da se postavimo? Konkretno u toj situaciji... Da. Kada se dete bacaka, kada neće da sluša roditelje... Prvo da shvatimo da je to uzrasno potpuno normalno. Da možda dete ima neke druge potrebe u tom trenutku, dakle da je umorno, da je gladno... Zavisi od konkretne situacije. Tako je. I upravo je to ono što se ovaj krizi... Kako recimo da rešimo ovu situaciju, neću u školu? Pa to baš nije zašto moguće. Neću da idem i sad, evo, da, i ovdje je opisano. Dakle, umjesto da ga silom vučemo zbog manjka vremena, da to ne treba raditi. Naravno. Dakle, ako dete mrazi da ustane, da ide ujutru u školu ili neće u školu, neće da uči. Dakle, kako sada mi treba da... Potpuno ga razumem, da, šalim se. Dakle, šta je potrebno? Pa potrebno je vidjeti koje su konkretno potrebe deteta u tom trenutku. Znate, ne možete vi sad tu na silu preterano rešiti tu situaciju. Dakle, jednostavno poslušate, vidite šta se detetom dešava. Možda ima neki problem, možda je umorno, možda treba da legne ranije, možda ima neki problem sa društvom. Je li tu važan razgovor? Dakle, ova knjiga je pogotovo namenjena hipersenzibilnoj deci. Jest. I kako da ne, razgovor je uvek veoma, veoma važan i potreban. Neki put je potrebno da
posmatramo dete, da mu damo vremena da samo na svoj način saopšti šta je to što se sa njim trenutno dešava. Mm-hmm. Ili kad neće da jede. Ili kad neće da jede. Mislim da roditelje to najviše brine, pogotovo kada su deca mala, pa onda se hvataju za glavu. Neće a posle toga se nađu u obrnutom problemu. pa mislim, hranjen. Sve su to. A gde roditelji prave greške? Kakvi su danas roditelji? Jesu li popustljiviji? Da li nedostaje te pozitivne discipline? Da li su popustljiviji? Pa ima i toga da su popustljiviji, ima i toga da se previše razmišlja o nekim situacijama, tako da budu anksiozni u nekim situacijama, nesigurni u tome kako treba da postupe i onda se povlače iz tih situacija ili ih suviše komplikuju pa se iscrpljuju na duge staze, a u suštini slabo šta rešavaju. Evo sada kad dete neće da raspremi svoju sobu i roditelji često upozoravam te, ako ne raspremiš sobu, bacit ću sve igračke kroz prozor. Je li to dobro ili nije dobro? Pa nije baš dobro. Dakle, dobro. Kako ga naterati da spremi prvo, sobu treba, za sobu? Treba reći detetu da ćemo uraditi samo ono za što smo zaista i spremni da uradimo. Dakle, ne, mislim, u postavljanju granica, prvo je važno da imamo u vidu dokle ta granica gde smo mi spremni da idemo. Ako kažemo bacit ću kroz prozor, a na kraju ne bacimo, što bi uskrenuli nije bilo pametno, ali pre svega ne treba reći da će se nešto tako i uraditi. Mm-hmm. Dobro. Mi preporučujemo naravno svim roditeljima ovu knjigu. Mislim da mnogo toga zaista može da se nauči kroz ovu knjigu. Sigurno. Da. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vama.